ci braccia, via via. Ok, posso. Ok. Sta già la fai. Pogledajme. Idemo, speedrun. Ne, ne smiješ ništa uzmiš iz portala. Ništa iz portala. Ajde. To je portal. Ja ne znam što je portala. Ajmo bre, ovo je samo traj, ako ne uspavu nije moj problem. Ajmo, ajmo. Meni je crnilo, bukvalno nije mi se ni logalo. Ti će mi ići asleep. Ti li ima pojena? Ne. Pa gdje si bre? A spi. Treba da idemo što možemo, znaš. A šta pa, a trebaš da letiš, ne razumijem. Da, pa prilično da. Inače, ako nam bude trebalo više od 30 minuta, ne važi se ran. Neće smeti, neće biti prihvaćen. Ti si kriv, ne ja bre. Pa mislim, ja sam došao do Dora 90 u 20 nešto minuta. Slušaj, ja sam brzi Gonzalez. Hajde, pođu uvijek, brzi. A baš je bilo fan nešto. Kako je na to startu, da pitam? Ne, nisam. Ajde, otvorim. A, o, o, lighter, lighter, lighter. Požuri, Mićo, pokupi ga, ajmo brže. Ajmo, ajmo, lighter, lighter. Dođi. Ajde, ajde, koristimo glitch, koristimo glitch. Pa mislim, šta, kako misliš glitch, onog entity-a ili... Da, entity-a. Pa mislim, može. Može. Inače, ako jedan umre, drugi završi, oboje, računajte se kao validan run. Uspeli smo kao zajedno. I si uzao ključ? Pa si uzao! Pa ti mi zrazao, premala. Čekaj. Pa delje! A ti što slep, jebote. Pa delje! Evo ga. Ljavite. O, koliko nam je, koliko nam je? 1 minut i 40 sekundi. Koliko, koliko, šta imamo? 1 minut i 40 sekundi nam je. A, ne! Idem. Dobro je. Dobro je. Samo idi, idi. Ja imam lighter isto. Uzim mi odakle mi. Op, rush. Idi, uzmi ti ovaj locker. Ja ću drugi. Da stojiš pored lockera. Sad se. Jesi živ? E, i ako nađemo candle, nemoj da ga waste, što treba će nam na greenhouse. Na greenhouse? Da, dobro su lopke tebi. Greenhouse je, znaš ono zadnje 90 dora, kakvi su? Al, to ja ne znam. Samo uvek onako, ako ne imamo candle, samo uvek stoj pored lockera i sačekaj. Sačekaj, ako čuješ raša ili cigana. What? Ti si, i znaš si me spasio? Spasio si me, ja sam bio bukvalno, samo pala ona kvaka, zbog nekog razloga. Samo je pala i kao, ono i nije me dup, pa je. Ono je, evo, slika. Deepness. 21, moram nađem ključ. Tražim. Kako meni je bila? Samo ako nađeš ključ, odmah ključ ovaj. I reci mi ja. A što? Ništa. U koliko para. Ti si ovdje. Vidim one diamond i gold barove. Dajmo. Ključ. Našla? Da. Dolazim. Idi, idi, idi. Mislim, ako samo nastavimo ovako, uspet ćemo. Otključaj, kako si glupko kurac. Ima kapu, kapten je. Mićo, okej, ja ću sakriti ovdje. Ti idi tu. Okej. Ja neću vejstovati lighter ovdje, znam da je otvoreno već. Ako mi dođe cigan. Znaš kako me screech bio jumpscare-o, mislim nije me jumpscare-o. Dođo, onako, bombardao sam ga. Usram, skočio sam onako. Pa gledaj, teško je ovo. Mislim da nije. Sikomir, sikomir. Da, okej, okej. Ček, ček, da ga zagledam. Da ga zagledam. Mićo, trči, Mićo. Gledam ga. Možemo da koristimo glitch. Ne, da me. A, ne! Šta ću ovim? Tamo su, tamo su. Bilo crveno oko, bilo crveno oko. Ma kurac je bilo crveno oko što je. Ni stvarno je bilo crveno. To, fino. Uuu, trasa, dobro je. To je bila trasa, pita. Alo, bog na tebe. A nešto se...
A na C, možda i na lateral. To pa to uopće ne. Ajde idemo. Alo! Bravo, da. Ja sam mislio da mi nema gajta gleda. Gdje smo? Umreću možda. Ajde, ajde, ajde. Možda i ne. Da. Dobro. Nikad nisam pušao, dugo nisam prelazio sika na kompjutoru. Obično prelazi na telefon. Zašto? Oh, Kendall, okej, okay, daj mi to. Uzmi gamera. Okay. Bravo. Sink number 3. Okay. Sink. Ah, pogledaj sam malo, Jack. Je li ovo dete od Sinka? Šta? Jesi, alo, pale. Gledaj. Zove si zes. Ajde. Kako ovo znači to? Okej, ti uzmi taj, ja ću... Lil buddy was sick. Nemoj odmah da uđeš, ako te hajće te. Gdje što lepo? Lil buddy was sick. To god's band. Zašto? Šta zašto je, bute? Kako odmara? Ti je kurac. Uzmem, čekaj, smijemo da uzmemo pare? Da, naravno. I da kupujem, ne smijemo da kupujem nukav. No shop random, sad čuo samo kao shop onaj na početku što kupiš kao stari tu. Smijemo da kupiš... Snimio sam to! Oboje smo snimili! Batrum! Batrum smo snimili! Ima šanse! Moramo sada pređi, moramo. Moramo, ovo je drugi. Lod room, what the fuck? Znam za ovo. Možda raš dođe, ne znaš. Okej. Alo, ne dolaz. Meni je ovo drugi blood room, znaš? Meni je ovo prvi ikad. Ja, mi smo ovo snimili još od speeda. Like, uzmi pare prvo ovde, zato što koštaju dosta stvari. Koliko ti imaš zapravo? Pusti meni, ja sam baš u blizu. Koliko imaš? A puši mi, kurac. Koliko imaš? Ja imam 225. Ja imam 350. A jebe ga, nećemo moći. Još su... Preskupi. Alo mi lagi! Alo mi lagi! Hoću! Padrum ti! Ajde sveći. Evo ga ovdje nekde. A! A evo ga, naš sam prvo. Tu smijem da uzmem. Gledaj mi. Ja sam slijep. Uzim papir. Uzim ovdje pare, uzim ovdje. Pusti meni, ja sam bliži. Uzem biš. Biš. Uvidim knjigu. Evo ga noć. Evo je tamo jedna knjiga. Ali ne možemo, mislim. Vidim. Ostavim onu knjigu. Znaš. Samo si onu koja je bila tamo kao. Da. Šta imamo? Ništa. 9, 9. Nula. Nešto. 9, 9. Jesi pogledao se odak gore? Ne, nisam ne bio. Tu će biti zadnji. Pogledaj ti tu, ja ću vidjeti na ovom sve. Čekatori, možda mi nađu kvar. Evo ga ovdje. Jesi našao knjigu? Jedan da. On treba ta. E, ovdje propustio što jedno. Čekaj, evo ga, dođi. Evo. Ovdje ba mogu i ovdje, bre. Tu je. Ako ne bude klič. Mrtav si. Kako si živio?
kad je to stvar? Okej, mi ćeš onda njim. 4990 nešto. 4... 9... 1? Ne. 9... Ja ću probati od nazad. 0... Ti pokušavaj od napred. 0, probaj, probaj 2. 4, 9... ja ću pokušati od nazad. Koji je broj? 4... 4, 9, 9, 0 nešto. Neću probati 9. 4, 9, 9, nije. 3... Nula, ide sada... 7. Budeš, bro. 8. Nice. To mi pa je. Ništa. Idemo. Tuti, bre. Kupio sam vitamine. Pičko! Da, rekao sam. Ajde, idemo, idemo, idemo. Kupio sam ja lockpike i... Ono, 10 minuta prošlo. 11. 54. Zapamti koji je ovo? Pa dosta nam je, dosta nam je trebalo. 55. Pa jo. A! 50. Šta? Kad je ovaj ušao? Sada. Sada si teleporto? Ja nisam ni čuo na otvoren. Da, nije se čulo. Nis? Da, nisam uši čulo. 56, 56. I meni je isto. Okej, rush. Ili neko, dođi. Govn dolazi, govn. E pa... Ne, nemoj se. Živ? Umro sam. I stvarno? Znaš, da, da, da. Rekao sam ti, nemoj. Šta je to bilo? A, ma lighter ti je bio i itemi. Dobro, najnatiš. Alo, neki ono disturbed sound se čuo, no baš. Volo, mi ćuo. A, baš sam glup. Da, misli, ali čulo se baš ono... Baš se čulo. Čulo mi je dobro. Aaaa! Dobar je. Zamiš da nam je došao bio A60 i Blood Room u istom runu. Još speedrun evo. Zamisi? Pa dobro, Blood Room jeste bio. Pa A60... Uđe bi se ovke. Nabio mi se u facu. Kako se brzo penješ u zadnjicu zapravo? Te otvorio si? A nis trebao, rekao sam ti, nema ne. Zašto zato sam ja umro par puta. Okej, da. Rush! Robi sada. A, slikaj smo, slikaj smo. Ne zajebavaš? Neću raise lighter više, imam 1% onako. A šta je ovo Stefane? Ćao Stefane, hello! Snima te? Da. Dobio se, ali čuješ se, čuješ se. Da. Kurac. Gdje ćeš uvijek? Dobili smo Stefane Blood Room u speedrunu. Da! Eto. A to je ono, redko, mislim. Jednom u 2000. O! Ovdje ću učiti ova housing da ga napravim. Što je sad? Šta radio? Probam. Sasi. Gledam te. Da. Dobro, bit će malo shit i speedrun. Ne smiješ malo da me ometaš, zato... Ja uspem, oboje smo zašli na leaderboarde. A, ne znam da li će niko od speedrunova onih videti. Oni koji rade speedrun. A, znaš koliko brzo gledaju? Samo da nismo nešto ujebali. Blood Room, Blood Room. Happy mode uključili. Blood Room, blate. Blate. Ajmo, ajmo, desno. Levo, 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 izvini. Levo. Desno. Levo. Desno.
Gdje? Da. Koliko ima još vremena? Imam full candle, brad. Op. E, sad će. 79 je. Na kom ruru? Full candle. Ne, alo, 79! Da. Čoveče. Iraš. Čekaj, blinko. Blinkovalo ješ? Shit. Ajde, izađi, izađi. Gdje možeš? Izađi. Izađi. Piču. Izađi. Hajde. I bio to ambush, brate. Barem ga neće biti. Kaj to? To je došao novi update u Dorsu, šta? Da. Ambush je novi. I imaš lockpick. 82 moram. Hoćeš li ići u Dors? Hoćete ići u Dors? Da. Dobro. Ićeš u rooms. Šta radimo, Mićo? U rooms, rooms. Ne, speedrunujemo. Da, ovo je speedrun. Ušao je kurac. E, malo ti skrič došao da ti kažem. Kako znaš? Moram še jedan. Imam zadnji. Kurac, halt. Kurac. Aha. Nemam neko za jebava. Dobijemo. Dor. 88, mislim. Da. 88. Plak. Ovdje sam umro. A? Sobom mi se nije lepo loadovala. 89. Jel? Ja se zašto je vjerovatno onaj plavi kako se... Uvijek se kad jenti tu, da. Postane plavi. Okej. Alo. Kako Stefan, kako Stefan vidi? Ne vidim, nego znam. Ono? Gros. Ja ne uvjerujem. Kako imaš? Šta? Ne igram sad upravo, nego sam igrao prije Dors poznao. A znam, nego Pavle, kako su to koji, brate, muđih trapova. Ma pa joj skriču, skričovi. Ne
Pojďte dor. Tak kako mi zajedno, brate, brate? To je duo speedrun, ako on sam pređe, to se važi kao ja da sam prešao. Kako? Pa ne znam, tako su pravila. Da. Ja čuo... Ja sam čuo buđe plantera muziku u ovome, u sred rana. Ja ću sad ići da skupljam za... Da prvom da dobijem... Arms dealera. I da... Naboraš? A? Mislim sam da probam ovo kako se da... Oh my god! Oj. Ajde, ajde. To to. Prošao si. Dosta. Čeka, to je ono gdje... 21 i po minut. Ajmo. Okej, ako pređeš od 9 minuta... Da. Dobro, onda okej. Ako ne pređeš... 27 i po minut. Opet sam našao da kruza je to... Vakno. Da? Kako on snima to? Čega on snima? Obija se. Boks, dobro. Boks tamo, boks tamo. Vrati se, vrati se. Vidi. Kako ti njega vidiš? Pa, umro sam. Boks, iza. Boks. Promašio, vrati. Da, u to ima. Pravo, pravo, desno, desno, desno. Mislim, tamo je prođi kroz to, prođi. I tu, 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 tu. What can do original can? Znaš koliko sam slojio? Znaš koliko će ljudi gledati tvoj izbavni speedrun? Nema, kocke nema. Nema, Branko, kocke. Gdje ćeš? Your black pen. Black pen, pencil, pencil, black pen, see again. She wants a black pencil. Yeah, I'm just going to go to the elevator. I'm going to go to the elevator. I'm going to go to the elevator. She wants your black pen. Black pencil, black pencil, black pencil. Then I'm doing the meat. The cut and meat. Of course. Then I'm also on this agenda, the new one. Or on this agenda, the new one. Bam, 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 bam. Tebe dva. Imaš 10 samo ili 20? Ne, prvo 10, ja moram da. Black pencil, black pencil, black pencil, black pencil. Ok, da se pomerim. Undertaker, molim te. Ne, ne treba mi for. Još jedan. Tu si gleda. Dungeon! Ne znam što će ovdje dungeon kod krizima. Vidim ga. Mislim.
Koga vidiš? Vidim zavisati. Figuru? Ne, pa sam dobro. Beži, beži, beži. Što vam su? Black pencil. Čuti, Stefano. Black pencil. Vukaj. Ajmo. Bloody molten. I'm a scat man. I'm a scat man. Hoću da pomeraš. Pa zato radi nije jedno. Prvi. Koliki ti je taj? Mislim da sam trebao i 5, ako nije gasim 5. Kills and runs. Okay. Samo da, dobro. Meni piše 0-3. Molim. A? Šta si rekao? Šta mi je da 0-2? Ne, 1. 10 je. Klikci, klikci! To mi je to! Ne, su dobili! Ne, sorry. Da, gasim. Smo dobili. 27 minuta i 33. A to! O, odmara se čovjek. Jel ti snimaš čovjek? Da. Blood is angry. To je to. Halo.